da vam je svaka slučajnost sa stvarnim osobama i događajima potpuno slučajno. Uživajte. Viš kak ti je to lepo kad su zmislili ovaj praško. Ne moraš više s komadom žuge mahati po hiži i čistiti praha. Vidiš kak ti to lepo ide, si vidio? Dobro, ti pak mene niš ne gledaš. Na vek čitaš te novine. A znaš kaj je rekao moj tate? Da v novinama ima istine samo 10%. Ha, ti ne znaš gdje je tih 10%. Niti ti, niti drugi. I onda siromaki morate čitati o novina od početka do kraja, ne? A ne da čitate i među redima, pa i to se dela, ne? Da doznaš kaj ima novoga. Znaš kaj još? Daj ti prosim te mene sad pogledaj. Hiti jedan pogled na mene, ne moraš nekakav vatreni, nego običan. Kak ti ja zgledam? Kaj za futa zgledam? Pogledaš, ja sam oblečena, imam same cajke kaj ti deca odhitite. Ovo je Puckino, ovo je Dečecovo, ovo je tvoje. Ne znam, Zohlini su Dečecovi. Pa ja imam jedino svoje naušnice od pokojne babice i ciclajbeka, niš niko nemam svoje. Znaš kaj, ti si pročelnik, ja više nemam kaj pokazati. Ja sam v tim godinama da moram sad nahititi nekako perje, ne? I ja moram promeniti imidž, a to mi buš ti omogućio. Da, ti, kaj si ti mislio? Ti imaš peneze, ja znam da ti imaš peneze. Ovak, gledaš, kupil mi buš jednu, ja imam potiskaj, hoću da mi kupiš. Ne sam mene, buš vidjeti sve. A mene hoću da kupiš jednu opravu, A gledaš, moja Štefica si je kupila jednu ovak s črlenim maki po opravi i oni zeleni listi i neka malo žuto, to ti je valjda žito. Ali prava sliva. I dok je ona oblekla tu opravu, a puhal je vetak, ona ti je hodila i to je oko nje takle pršalo, ona nema baš neko telo, ali je izgledala tak zamavno. Mi smo se svi za njom obraćali, i ja i svi ljudi kad su po cesti išli. A ja nećem da mi kupiš takvu s čerlenim markim. Ja hoću da mi kupiš ovako boje roza, svetlo plavo, svetlo zeleno, svetlo ljubičasto i žuto. I to da zgledi tak kad da sam zišla za akvarelističkog ateljeja, on je na mene onak nahitao farbe, i onda me još s kantom vode polejao, znaš. I onda su se onak boje sve među sobom razlijale. Takvu klajbu hoću da mi kupiš. Štefica imala krasnoga dekoltea, ona ima kaj pokazati, ja nima. Ovako tu jedan mali izrez, ovako do rukavčeki do sim princeskro. I ja s tom opravom hodala isto dobu, samo vetre puhala. Ne bih hodala dok nema vetra. I ja hoću da zgledim onak zamavno kak Štefica, znaš. Pa slušaj sada, to ti nije sve kažeš ti meni tu. Pa imaš ti peneze, čovjek dalje. Gledaj, se sjećaš onoga mojega smeđega šosarna twist falde? Ko danas još nosi twist falde? Kad se je plesao twist? 1960-ih, 40-ih, ne 60-ih. Onda sam ti ja toga šosa dobila, ne znam od koga, mame, tate, brate ili sestre, ja toga šosa više ne bih nosila. Ja pa bih hitila. I ti mi buš kupili nova šosa. Čuj kako. Moja ručica si je neki dan kupila jednoga karirano. Sad je karirano pak i
pariranoga ovakna falde. Joj, ja ti mene poslušaš. No to znam da moš čitati, ali ipak ti mene poslušaj. I Ružica je kupila tamno plave, ovak zvana falde, ali kad je ona ovak hodala, onda su se falde otpirale na svetlo plavo. A ja nećem na svetlo plavo. Ja hoćem da se otpiraju na roz. Znaš, ona tamno plavi šosek, ona ima tamno plave vesice, tamno plave cipelice i onda ja hodam i ono se otpira na roza, to mi prekrasno. To mi už ti kupili. A sjetila sam se još neke, pogledaj ću ovo. Ovakvoga bikinija mi buš kupili za rođendan. Pa dobro, nema se sad čuditi, gore mi buš kupil manji broj, a dole mi buš kupil veći broj. I dok pemo v toplice, onda bum ti ja zgledala kaj leopardica. Onak bum išla, ma kaj, pa viš da to baš lepo, zapamti si to za moj rođendan. Ti jasno? Dobro. Ali jako je lijepo ženska, a gledaj kak je taj bikini zgodan. Ti se sam sčuđavaš. Dobro, čitaj, pa moraš ti čitati i jedno uho na meni držati, ne? Gledaj, sad buš kupil našoj Doriki. Našoj Doriki buš kupil tuniku. Ja sam ti njoj prošli put kupila ovak klajdu do sin. Ona ju je stickala, špickala do sin. Zišao ti je boler. A to je valjda tak moderno i da te tak mora nositi, ne? Čuj, tuniku je buš kupil. Znaš kaj, a za tu našu decu si ti kriv kaj su to takva deca. Jer ti si htel da se oni odgajaju liberalno, s puno ljubavi i nježnosti. A ja sam htela da ih odgajam čvrsto, kaj Hitler. Ti nisi dao. I vidiš kaj sad zišlo. Pogledaj kak Dorika hoda. Obleče si one štomfe. Ma to se sad ne zove štomfe, to se zove tajice. Ja da sam si oblekla takve štomfe dok sam ja bila mlada i da sam ulicom Vladimira Nazora prošetala, svi bi opalih nesvijest, a mama bi me s kloferom mlatila dok se klofer ne bi razišla. A danas ti te tajice nosiju i mlade, i stare, i debele, i šlanke, i lepe, i grde, i s ovog stoga, svih stoga, tako dođeš. I moja mama si je neki dan oblekla tajice. Znaš kak je izgledala? Kaj skakavac? Ona veli da je to baš lepo i ugodno. I ta naša Dorika nosi te tajice, vlepo joj se rit skuha, zimi joj se rit zmrzne, ali to mora nositi, ne? Onda, one cifre letire kao ona nosi, pa to su ti vojničke, američke čižne. Ne, i sad ti pogledaj ti to. Veli meni moja suseda da je naša Dorika lena, da jedva vleče noge. Čuj, ona i cipele svaka jankiju. Ona jakna s nitnama, s cveknama 2 kila. To su ti 4 kila. I dete dok prejde 1000 koraki prenese 4 tone. A ona da kako 1000 koraki niš, ona na dan prenese 10 tona. Kaj muški radi? I kak nam tebe zvučeno? Pa dobro da doma one dođi, da ne zove nas, da dojdemo po nju stačka. Pa znaš ti kaj? Ima ona još neke kaj, ja sam na tebe jako srta. Ti
sad nisu ovake taške kak smo mi nekdar nosile, ne? To su ti ovakve tašketine, znaš. V njoj, tu njezinu tašku ti mora njezinoga pola stati. Ona sve treba dok ide v školu. Ja ne znam, kaj to sve nosi? Polku pa ona i pol ormara. Ali knjigu ima sam jedan, ne? To ne moraš se digati, gledaj kako hoće. Hoće roza tašku, boja Pink Panthera. Ovak, tu da visi u šnore, tu neki remenčeki, tu da ima kožnatu ružu, znaš, kožnatu ružu i tu neki cifrštuci i tak to, znaš, ali gledaj, ja se mu pobrinula da ona u toj taški na vek nosi sobom pidžamu, šlape, keficu za zube i 10 gački. Dobro, ako tangice mora i više. Gledaj, ako joj se dogodi da ona negde mora prespati, ja neću da ona spi golo, pa da neko veli da mi nemamo peneze za pidžamu. Ona bu to morala nositi sobom i tak iti po svetu. Jel ti jasno? Dakle, to je u škupi, meni u škupu to, za rođendan si zapamstio to. Ma kaj imaš ti peneze, pa ti imaš neku plaću. Pa ja sam čula kako ti imaš plaću, ti samo meni lažeš da je, morti, Gledaj, to je sve kaj se tiče nas dve. A sad buš ima još, a kaj si ti misli? Za kuću, za našu kuću, buš kupil jednu lampu. Jednu ovak lepu lampu. Se ti zmisliš dok sam ja bila v Rotterdamu. Onda smo mi došli v jednu čan gdje se delaju takve vitraj lampe. I mi smo došli unutra i prodavač je rekao zažmirite i mi smo zažmirili i onda je zgasio svetlo i onda je se palo u tu lampu i rekla otprite oči. Kad smo mi otprili oči, mi smo ti mislili da smo v raju. Nisi znal kaj je lepše, one blesikave glajše tu ili ono svetlo kaj se svetilo od te lampe okolo. I lampa ti se zvala Madame Pompadour. I ja ti hoćem takvu lampu. To nije za mene, to je za tebe, dragi Jožek. Pa gledaj, tu ti bu ovak stala ta lampa i onda buš ti, na primjer, čitao novine Vesna Pusić Buroza, naš. Onda, v Koprivnici je bil Milanović, on ti bu, na primjer, Črnoje. Onda kad buš gledal Dinamo, kaj je pobjedil, onda bu plavi, kakav imaju faktor. Onda cijena kukuruza ti bu naranđasta, znaš. Onda izvještaj sa naše morske obale ti bu azurni. I onda buš ti s još većim veseljem čital te novine i iskal onih 10%. I to ti bude velika sreća. Tu lampu bomo imali. A znaš koju bu napravili? Jedna obitelj, Pilupekiti se zoveju, oni su živjeli v Legradu, ali su se preselili u Rijeku. To mi je mali minus, ali ja u Črnim kanalima doznala kad ono dojdu v Ludbreg i onda ja imam nacrt, imam fotografiju, pa vidim si fotografiju te lampe, pa dah ti je stala kad si ju prvi put vidio. I ja budem to njima dala i oni bi meni napravili takvu lampu. Znaš, nisu oni baš fletni, ali dok naprave, ja im sreću. I nemoj sad, moram ti još neke reći, još četvrta stavka, druga, odnosno šesta, kako god uzmeš. Još ima jedna stavka kad hoću za kuću. Ja ti za kuću hoćem navek ne mrem zapamtiti, indukcijsku ploču za kuhnju. To ti ja hoćem. Gledaj Jožek, to ti je ploča koju su zmislili već 1905. Možda je to i Tesla zmislio, znaš da on sve pametno zmislio. Ali nije bilo profitabilno, pa su hitili to u Ladli, znaš. A sad je postalo profitabilno, lepo su lekli iz Ladla i prodavaju ti to. I na tu ploču deneš jaje, kad mene nema doma, onda si daš kuhat jaje, jaje je kuhano. Onda deneš čaja, čaja je kuhano. Onda džezno, na primjer,
nazad, jer dok se vrneš, nema kave, a džezu moraš hititi. A graha, na primjer, lanjskoga, za 15 minuta je gotovo. Samo i gotovo. Meni ti to treba. To je ekološki, ma kaj, stalno te peneze spominješ. Imaš peneze i gotovo. Znaš kaj, Jožek? I sad sam ti je to ovak, malo sam ti to računala, dela na papir si, da. Sad sam išla se malo propitati za cene. I ti mi buš dao 5 kila. 5 kila, je? A kaj si ti mislila? Pa ne moram to dobiti za babu. Dve buš ti meni dao. Meni takvoj, kako bi sebe nazvala? Savršene žene buš ti dao 2000. Za to sve. Minimalac buš ti meni dao. Kaj tebi, čovječe? Pa ja nisam više u godinama da nekemo od toga moram dobiti za bada. Ja ti to sve moram platiti, a to je 5 kila. Kako ti to misliš da ve? Škrtec jedan. Ti bi enciklopediju o škrtnosti trebao napisati. Ti si strašan. Kako cijela tvoja familija. Svi su škrti. Samo na vek škrtarite. I nekaj prelevlete. Znaš kaj, ti još prašaj kaj Bandić. On isto siromak. Preleva, pretače. I viš kak je prešao. Bogec jedan. Ali znaš, i ti imaš nekoga ko bi tebi sad pretočio u svoj žep. Tvoju lepu, plavu, visoku kćer, koja je isti ti, ali je puca snalažljiva. I znaš kak ja predih mene, ona bi ti se penze zela i potrošila, ti nemaš ni za gačevima, kraj svoje lepe kćer, kaj si to opšte. No, kak je to bi stvarno i meni sve. Gledaj, meni minimalac. To znači da se ti ponašaš kaj oni tajkuni i bogatuni, kaj svojim radnikima daju minimalac. Znaš ti kaj radnik koji dobi 2000? On ide doma ovak, jadan, ne znam, bi uopće išao doma ili bi se topili, ili bi išao birtiju pak sve potrošio. Kaj ko žena 2000? Kaj? Treba rešepati, treba ovo, treba ono. I kapital koji ti tak nastane. Od toga kaj šparaš na radnikima ti je kaj dim na vetru, kaj sneg na suncu. I onda taj kun, ako uopće doživi neke lepe lete, ako on predih mene, deca sprčkaju, žena spohiće, a te ostalaš nekakva ljubavnica s omožnim detetom, nema od toga kapitala ništa. A gospodin Ford, kako on plati svoje radnike? Njegovi radniki su s posla, svi su srećni. Zato jer su dobili veliku plaću. I onda sretan je on, sretna žena, sretna su deca, sretan je taj kapital. I on se samo množi. Je, gospodin Ford još i sad puni svoju kasicu. Non stop. Dobro, ne ovaj prvi, nego njegova deca, pradeca. Ali puno. Znaš kaj, Jožek? Tebi se dogodilo zbog toga minimalca nekaj strašno. Da, pogledaš kak ti izgledaš. Ti izgledaš kaj labudan, napeglani, naštirkani, namirisani, ali niš više za minimalac od toga ne ušiva. Ušiva? Ne buš. Ja peglam tebi košulje s jedne strane i s druge strane. Dobro da još i po kantu ne peglam košulje. Peglam kaj gospođa Jakopčin pokojna. Ona kak je peglala, pa to su ti bile ovak kaj knjige, sve speglano. To nigde niš ni vidno. Ja bi morti za 6 leti uznostigla, ali morti i ne bi. Gledaj, a za minimalac ja tipom košulju samo tu speglam. I onda kad ju zmažeš, onda ju hitila na smutjela. I ti dok potrošiš sve košulje, onda buš ovak išta u buš si ovaka debelka kravatlina. Znaš, a onda si buš s igricom ovak revere spojili, jer ne buš imao košulju, ne? I onda buš tak išao na posao.
cipele ni slučajno više ne glancam. Za minimalac, nema glanca na cipele. Slušaj sad, i kad biš ti išao jutro šlapama na posao, ti bi išao kada bi išao šlapama na posao, da ja ne velim, Jožek, cipele, onda si ti oblećeš cipele, ali ja kad si skoro vkačana od pidžame odišao u bude. Ja sam te to osjetila i vrnula nazad, ali više ne velim. Sad te bom pustila ili u šlapama, ili u pidžame, ili u potkošulju, kada bi ga kad pišeše. Znaš, kaj mi je rekla neki dan Baraca, srela me na ulici i veli, čuj, koliko tvoj muž ima let, on tak dobro izgleda, jer on ima 50 let. 50 let! Ali ona veli, pa koliko on ima? Jer ona ne znam. A ona veli, pa kak ne znaš koliko ti muž ima let? Ja nisam znala, mo ti si ti nekaj mulja, blaga, znaš. Pa te nisam htjela kompromitirati, pa sam se napravila burasa i rekla da ne znam. I onda sam došla doma i ovak sam se odisela i onda sam se ovak mislila, vidiš, on zato tak lepo zgleda kad se ja o njemu lepo i dobro brinem. Ali za minimalac niš od toga. Pogledaj kak ti imaš lepu kosu, kožu, zube i ten. Dobro, kosu baš nemaš tak lepu, to ti je genetika, ali kožu, zube i ten imaš jako lepe. A znate, gledaj kak su ti nokti krasni. A znaš dakle? Zato kaj ja jako dobro kuham. Ja sam ti ekološki prosvjećena, ja ti sve čitam i informirana sam o svemu. Pa ne čitam ja novine, ja čitam pametneše knjige, ne? I gledaš, a ti znaš kaj mi jedemo? Zdravo, ekološki uzgojeno povrće, koje uzgajam kam gore v Goricama, gdje je dobar zrak i dobra voda. A kako uzgajam? Od proleća pa do jeseni plazim na sve 4 oko toga vrta. I kaj delam? Pobiram guši, pobiram gusenice. To o travi da ne govorimo, kod nas nema travi, njima se obesiš najbržena. Onda pera od luka jaškaricama za nokte rešem kak napada lukova muha. Da ti ne bi one, kak se to zove, ličinke, ili da ti ne odine kukurice dole. Znaš kad za Uskrs lepo imaš janjetina, ima domoda, ti fino jedeš, ali to nema kukurica, neki ljudi jedu kukurica, da ne znaju. A onda kaj još pobiram? Zlatice pobiram, puže pobiram, znaš ti koliko sam puže ovo leto napobirala? 22.000! To ti je prek 200 kila. A dogodilo mi se da mi jedan puži povedem. Dok sam se ja spominala sa susedom prek plota, htjela sam ga loviti. Ja pogledam pušamenu. Isuse, ja sam ti pol ure sam ga iskala. Da mi ne uništi mrkvu. 3 put sam sjela mrkvu, 3 put peršuna. Ma ne znam koliko ko sam sve sjela. Da ti moraš neko jesti da ti ovak zdrav. Znaš? Ali sad nema više ništa ekološkog uzgoja. Znaš kaj bi sad? Ovak u Ludbregu kraj asfalta bom sjela mrkvu. Ovak, kraj asfalta. I onda budem ju špricala s Pantakanom. Ja inače ništa špricam, ništa ne tretiram. Posadim češnjaka kraj jagodi jer to dobro ide, onda je dobar češnjak. Posadim ovo kraj ovoga jer to dobro ide i to se slaže. Sad nemam ništa. Kraj asfalta mrkvu, pošpricam s Pantakanom, ne, zdigitiram.
vraćaju se već kak serije zahtijevaju, ne? I onda dojde doma oko pola 1 i isključi plin i znaš kaj je u loncu? Mrkva ti je kaj pasta za zube. Ona ne mre celu mrkvu spuknuti van. A Čuču vadi ovak mišić po mišić. Njezina ti je juha skuhana do molekula. I zato i nema zube, nema ništa teže. Znaš, ali, znaš kak ti ja kuham? Znaš? Gledaj, ja te ovako. Ja ti imam vitaminsku Bibliju. Ja ti zemem vitaminsku Bibliju i onda ti ovak denem krešpavita kraj lonca. Istražavim kraj toga lonca dok se juha ne skuha, kaj ti graniča. Ja se ne pomeknem. Pročitam, aha, sad idu bjelančevine, da je bolest, to se mora postati kuhat, aha, 10 minuta se mora to, 20 minuta, ja ti sam gledam na puru, istražarim i kad je ima gotova, ja to isključim i onda je toma, mrkica, onak fino malo škripi pod zubima i zato imaš zube dobre. Jer da se organi upotrebljavaju, onda i traju, razliš. A moja čuča se ti ovak spukne z lonca cijela i onda ju nafina, ona zreže i onda ti dam nekakvoga, kako se to vali, sosa ti dam i onda ti to ješ, uživaš, to ti je sve onak fino kuhano taman. A gledaj, čuče su ti inače potrkušci, znaš, a ljudi su ti pretvorili u čuče čučavice. I ja ti idem bazici Zdenki kuća, loviti čuču. I onda ona i ja lovimo čuču koju si ja sperem. Ja, na primjer, ona perga stavu tenis kod mene u loncu. Onda si ja tu čuču sperem i ona i ja ležimo pod morišću pol ure dok tu čuču ne lovim. Dobro, najčešće ne lovimo tu čuču, nego neku drugu, ali onda ja baš sam si tu žena. I tvoja čuča ima tak tenke noge, pogledaj koju ti jedeš. Ali od sad ne buš jel čuče potrkušice, nego buš jel čuče čučavice s ovak debelim kolenci. Znaš? I onda bum ja vidla tvoje zdravlje. A znaš šta vam ti kuhala juhu? Gledaj. Jutro se 5 ustanem, ma 5, a treba 4. I sve nahićem plonecka jalča. I uključim i ostavim da se kuha dok ti ne dođeš posla. Ti buš došao posla, to ne bu juha u molekulama, to ti bu juha atomizirana. Ti buš samo crknu juhu i to ti bu sve kako što duhe imao. Nema više grickanja. I prvo buš zube zgubiti. Moraš si već rezervirati da ideš sa Imbrekom Varaždin svaki tjedan. To buš ti doživjeti. To buš ti doživjeti. Zato kaj meni ne daš peneze. Znaš, ti si tak škrti da ja ne znam kaj s tobom mogla napraviti. Gledaj, se ti sećaš da su rekli da je Sokrat jako veliki filozof postao, a znaš zakaj? Najveći u Grčkoj. Zato kaj je imao zoločastu ženu Ksantipu. I onda je on bežao iz kuće i šetao po trgovima i pripovedao s ljudima, brusili si je mozak, diskutirao, debatirao i postao je filozof, najveći. A ti, gledaj, ja ne bu Ksantipa, ona je biva u pelenama prema meni kakva bum ja postala. Ja ti bum XXXL Ksantipa. Ksantipetina. I ti buš bežao s kuće onim hlačama, vrećama, onoj potkošulji i šlapama i onda buš došao Budbreg na trg i stao si buš na trg, a na trgu nema nikoga. I kakoš ti onda? Znaš kaj buš onda? Ti buš se s lipom spominao. S Veršićevom lipom se spominao. Svakoga listeka buš ispitivao, diskutirao s njim, debatirao i postao buš veći filozof od Sokrata. Ja te uvjeravam. I to samo zato kaj meni ne daš peneze. Samo te 2000. Pa ti si strašan. Kaj je tebi čoveče?
No dobro, ali gledaj, imam ja još neke za osvetu. Se ti slažeš još s nečim? Dobro, čekaj, htjela sam ti još to reći. Tebe kad ovak čovjek pogleda, ti slediš kaj kralj. Ma kakav kralj, krala ubiju, glavom odrešu, ne možeš ti biti kralj. Ti slediš kaj sultan. A kakav sultan? Pa ti ne možeš mene uzdržavati, kao mi Haleva. Ne možeš biti ni sultan. Znaš kako ti izgledaš? Ti izgledaš kaj aboriđan. Kaj aboriđan, gledaj. Ti ideš kam hoćeš, staneš tu kad hoćeš. Ti ideš kaj hoćeš, ako uopće hoćeš. Ali da smo mi aboriđani, to bi bilo malo nezgodno. Jer da bi pojeli gusenice tamo gdje bi bili smješteni, ne? Onda dok bi se mi selili za gusenicama, onda bi ja morala na leđima nositi tebe, decu, lonce, rangle, poklone, knjige, novine, a da bi došli na drugo mjesto, ja bi valjda svako jutro 10 km morala bežati do prve trafike da ti novine donesem. Ma neću da budemo aboriđani, neću ni da budemo aboriđani. Ali sad ću ti vidjeti. Moja osveta tebi bu najstrašnije pala v krevetu. Gledaj, tu sam te čekala. Pogledaj, kakve ti imaš noge kad ideš v krevet? Kaj hlade ti? Kaj hlade ti? A ko ti grije noge? Ko ti grije noge? Ja, jer sam ja tak topla, imam fine tople nogice i onda s mojega tela, moja toplina ide prek mojih nogu v tvoje noge. Jer ti se tak fino zgriješ. Nema više, nema toga za minimalac. Nema, ja budem postala santa leda. Znaš kaj, ja si bom oblekla najdebelše zokne kaj hiži ima. I onda bom ti došla v krevet i nema ni jedna kalorija moje topline ne bi otišla v tvoje noge. Nek znaš. Ma, znaš kaj, ako treba, ja sam bom oblekla ski odjela, samo da me termički ne iskorištavaš. Ali gledaj, to sad pokažeš od soba. Ali gledaj, sutra jutro, nakon takve noći, tvoj se Jožek zbudi ovako. Buš visok kao ona pipaš čerepa. Buš sanjala tu noć. Krokodile, zmije, jegunje, meduze, hobotnice, žabe. To buš sanjala prvu noć. A drugu noć buš sanjala mraz, inje, led, sneg. I onda bom ja vidjela kako ti na poslu učinkovit, onda buš ti pročeli koji do podne se buš tam grijali u uredu, dok se ne odlediš od te noći. To buš doživjela od mene. Čuj, jesi se ti možda predomislili, buš ti meni ipak dao tih 5 kila, da? Samo dve. I nisi se predomislili, nisam te samo 2 minute. Pogledaj kak sam se oblekla, kajca futa, a niš mi pomoglo. Nije dal više od 2000. Nije i gotovo. Pa znaš ti kakvi su oni, mama i deda i svi vidi. Gledaj, ti dobiš 1000. Ti si mene ucijenila, ti to znaš, ne? Jer, ti dobiš 1000 i moraš si kupiti onu tuniku kad hoćeš. A moraš ju stickati da ti sam buš žnora oko vrata. Moraš. Za to buš morala. I moraš si kupiti onu pink tašku kaj si htjela s onim cvetovima, znaš. Ali, kad idem, kad idem na sastanak žene s centra sveta, onda mi buš tu tašku posudila da imam ipak neke modernoga, ne? Pa budeš, pa bom ti platila na koncu konca, ti sve za peneze delaš. Slušaj, Dorika, to je te 2 stavke, sad idemo na 3. To je piercing. Pogledaj, ti biš htjela cijelo ovo svoje telo koje sam ja proizvodila zbušiti kaj cedilo s tim piercingom. Ali ja ti to
kaj god hoćeš. Moraš imati pol kile želencije na jeziku. To ti dozvolim. A znaš, ja da imam peneze, ja bi ti ovakvoga dijamanta kupila i dala bi ti ga montirati na jezik, da imaš malo manipulativnog prostora i da se s menom ne svadiš. Jer ti dok se s menom svadiš, pa ti se svadiš kaj sabornik s menom. Ja ne znam otkud ti one sve reći kad trebaš mene nadgovoriti. Čekaj, Dorika, idemo dalje. To nije sve. Znači, ne, to je malicino, nego, ja sam toliko pripovedala, jezik me voli koliko sam tako pripovedala za te 2000. I sad bi ti još i moju zela. Niš, je na tebi, je na meni, Jezoš Kristo, što dete je gramslivo. Gleč, pa nemoj biti bezobrazna. Dorika, ja sam danas bila u školi. Joj, te nogi ne možeš sprešati. Ja sam danas, pogledaj me sad, bila sam u školi. Na informaciju, znaš kaj je rekao tvoj razvodnik? Čuj, on je pitao, jesi ti stvarno sestra onoga genijalca? Jesi ti biološka njegova sestra? Ja sam rekla da jesi. On je valjda mislio da sam ja nekde sa strane tebe imala. Ja velim, ti si njegova sestra. On kaže, znate, a da li ona uopće zna govoriti? A ja sam rekla, jes, meno svi jako kvalitetno svadi. Zna sigurno zna govoriti. A on je pitao mene da si ti možda išla po specijalnom programu u školu. Znaš? Ja sam rekla da nisi. Skoro sam pudrom probala skup sa stolcom od srama. I znaš kada mi nije jasno? Pa dete, drago, nemaš ni jednu ocjenu u imeniku, ali nemaš ni jedan izostan. Pa kako ti to moraš napraviti? Kad ti imaš luknju u podu kojom se skriješ u razredu, ili visiš kroz prozor, ili ja ne znam, imaš neki čudotvorni napitak nevidljivosti. Pa kako ti to moraš? Znaš kad sam obraćala tome razvodniku? Da se budeš za sutra navčila 5 rečenica. 5 rečenica, da. I da se budeš lepo javila i da budeš konačno dobila prvu ocjenu. Pa 2 mjeseca, već 3. mjesec ideš u školu, ti nemaš nijednu ocjenu, pa kad ti delaš u školu? Kaj delaš, da čujem? Mi boš neke rekla, gledaj, Dorika, 5 rečenica se boš navčila i sutra se boš javila i sad prosim te, zemlji si tu hiljadu i idi navči se tih 5 rečenica. More? Je. Gotove smo nas 2. I drugi put boš ti fektala peneze od tateka. Ti, da si ti fektala, on bi tebi dao 10, ne 5, on bi tebi 10 dao. Znaš kaj, on je jako slabim u tebe, ti to znaš. Ti si trostruka ličnost. Ti si u školi mumija. S tatekom si anđel. I sve dobiš od svojega tateka, sve. A s menom si tak zločesta da ja ne znam, ti si trostruka ličnost. Ti si kaj vampir kad si s menom. Je, dobro da mi krv ne scuclaš s vrata. Prosim te, idi se uči. Idi navči se tih 5 rečenica, mi 2 smo gotove. Ne, to je moje, to bom ja dobila. To su moji penezi, ja sam to jako teško zaradila. Znaš koliko sam pripovedala? U grlu me boli, više sam počela kašljati. Je, ti si ista kako je tatek. Lepa, visoka i plava. Kako je to i tatek? Je, dobro. Rašpusti si tatek. Je, pa ti ne bi spalala, znaš? Evo, ja sam dobila tu 1000. Ma nisam ja ni mislila da mi je dobila 5000 od toga škrca. Pa gdje bi on meni dao 5000? On bi si kolena na 2 luknja zvrtao za 5000. Ja sam mu za ovu 1000 kupila kiklju i šosa, Varaždinu pod mostom. To sam si već zvisila. I to je mi došlo. Kiklja, šos, vlak, još mi za 2 sladoleda ostane. To me bi došlo 100 kuni. Da, 100 kuni, ne da više. Onda, onu pompadour
samo gledala moju Pompadour lampu. Pompadour lampu mi boju Vilupeki napravili, dala im bom avansan, nacrt, fotografiju i onu staru konstrukciju od bakine stare lampe njegove mame, kaj se je skoro buškala hiža, kaj je abažur zapalila. I to je bom dala, to je jako lepo i to mi bu jeftino došlo. Dala je bom avansa 500 kuna i dok oni to napravili, onda ja zašparam ostalo. A ona jasna, vek si nemam zapamtiti, moram malo prehranu za mozak pojatiti. Indukcijska ploča. Tu indukcijsku ploču bom dala 400 kuni kaj mi je ostalo. Pa ostalo bom na 24 rate bom si kupila tu indukcijsku ploču. A čujte, na hrani se najviše more zašparati. Pa oni najbolje mi znali koliko sam ja penezi zašparala i napravila. Kaj sam štela? A sad, gde su moje najdebelše zakle hiži? Gde? Samo ja moram nekaj reći. Tebi kak je meni teško, ja sam to drifta gore, moram biti kuš. Ništa se sam sredno. A koliko si vežbao teko? Rekao je bilo. Da, a moji su danas rekli na poslu, želimo ti sretan nastup i nadamo se da ne buš teksta zaboraviti.